Ovo ne digni samo, ne moraš tako oštro. Ovo ne digni, čaj. Još stisnite. Stisnite pa još brže mora ići loptica. Ajde. Da, pa da. A to je to. Brže loptice, znači mora ići. Tako je, bravo. Onda ta loptica je dobra. Sad gledaj, vidi. A? Super. A šta je bilo loše? To ide prema gore. Pa ništa, pa išlo za tu mrežu. Zato što je gledaj ima da. Ona ne mre ići prema gore. Jebate, pa mreža više od nje. Čekaj, pravilo je i metak petinski je pravilo prvo rebro. Pojas. Pa daj 17-ica, ovo nije 13. Pa, to metar 15 ne posti uopće da izgleda. A još ne, ali... Niti će. No. Neće postati. Thank you very much. Ajde, ajde, to je to. Kuki, kuki.
A znam, da. Znam ja to. A, ali viš da se, ono, igraju se tu, ovoga, ne? Tako, ne? Ali bi trebali, ovi, ako im do pet, ono, ozbiljno bi trebali doći, to je puno, a ne gube jebati 1-0, to je za popizno. Thank you.
šetajte ga iza. Šetajte ga, evo da. Thank you.